Javno komunalno preduzeće Komrad nabavilo je novo vozilo. Po rečima direktora ovog preduzeća Zorana Dimitrijevića, radi se o specijalizovanom vozilu marke Iveco, koje je namenjeno za prevoz putnika i robe. Vrednost vozila je 4 miliona dinara i kupljeno je iz sopstvenih sredstava. Ono što imaju u planu, kaže Dimitrijević, jeste nabavka čistilice. S obzirom da se njena cena kreće od 100 do 150 hiljada evra, Komrad je u pregovorima sa gradom da zajedničkim snagama ostvare projekat.